aktivirala se. Luna Đogani, bivša učesnica zadruge pobednica druge sezone, je važna za vrlo saosećenu i nežnu osobu koju pogađaju nepravde prema drugima. Muka je od zlostavljača posebno saosećena prema životinjama i ne podnosi kada neko loše tretira kućiće i mačiće. Takođe poznata je Lunina vezanost za njenog psa Lolu. Danas je zgrožena podelila jednu objavu na svom Instagramu. Na njemu se nalazi kesa koja je neko pomešao hranu za životinje sa otrovom. Na objavi stoji, otrov pomešan sa hranom bačen u Skojevskom naselju. Pošto Miljkovićeva ima dosta pratilaca i javna ličnost, dobro je što je ukazala na ovu užasnu stvar i apelovala na njihovo sprečavanje.